Jeste li spavala? Pa onako, danas je malo bolje. Juče sam ljudi loše spavala. Eto, već sam vam pričala zbog Inde da nisam se naspavala, zato što Inda nam je bila onako slaba i tako da sinuć sam malo bolje spavala. Kako si ti? Si ti spavala? Pa evo nisam, ja ću malo ovako da se naslanim. Pa i ja sam se naslanila. Ja bi mogao još. Ja bi mogla još jednu sedmicu spavati da dođem se. Ja bi ja se ti kreš još jednu turu. Ne, mi imamo toliko toga nenaspavanog, da nama ljudi treba jedan mjesec samo da spavamo, što se tiče onako zbog svega, i zbog umora, zbog Inde, i zbog svega, i tako da... Ovo je Džana popila kafu, naravno, ja sam čaj popio, a Džana je... Ja nisam popila kafu, ja pijem kafu, znači, ja pijem tako uvijek... Duplira, zbog žene. Zbog žene. Sigurno. Pa ništa, eto, sad razmišljam nešto, evo, sjedim ovdje i uz ovu kafu, kontam nešto, šta danas da napravim? Znaš da je bio samo jedan muzičar, neću ga spominjati, on kad ustane ovako, mi kad smo na terenu i noćijemo, i ustanem ujutru, znaš, frajer kaže, neću oprat zube, jer pokvarim ukus kafe, je li to moguće? Pa, ne znam, tako nje možda godi, meni je to glupo, normalno da ćeš prvo oprat zube, umit se, pa tek odat ćeš. Ne, on prvo cigara i kafa, pa onda kasnije pere zube. Valjda mu to pokvari šmek kafe, ne? Pa nije, voli cigaru više nek rođenu majku. Moguće to. Pa ima ljudi, ovi strastveni pušači, oni će me razumiti, pronaće se. Oni kad pripale tu i nije u životu, ma nema dalje, kuda su u svemir. Pa razumijem, ja ljude te, naravno. Pa ne, lijepo je to, kad čovjek nešto puni i kad onako osjeća se s nečim lijepo, zato taj tvoj već muzičar, kolega, više voli zapalit neki što. Pa više, ne. I možda mu smijeta, jel pasta za zube ima taj poseban miri i šmek. Sad ako on možda opere, ono pomiješat će se s tim i bit će... To i to. Ja. Pa ništa, danas će nam doći suvac sa ženom, rekuj. Suvac, šišmiš? Pa da, suvac, doće nam sa ženom, rekuj, doće na kafu. A nisu nam dugo dolazili ljudi i gosti će nam doći, najavili se, ono baš iznenada. I sad kontam šta da i napravim, onako nešto na brzaka, jer onako kupim nije fazon. A ne znam šta ovako bi mogla da skuham, evo baš listam na mobitelu ovdje, gledam, jer ljudi, ja volim pogledat ovako po neki recept, nije samo da vi gledate kad ja kuham. I ja ovako volim nešto pogledat da vidim kako to neko drugi kuha, šta bi ja mogla promijenut, sviđa li mi se šta, da li mi paše, da li je neko bolje od mene napravio, šta je ubacio. Svako na svoj način kuha i normalno da uvijek je lijepo neka izmjena u svakom jelu. A šta bi ja volio da ti nama napraviš, pošto imamo i naših jabuka doma, pitu sa domaćim jabukama, našim. A ja mislila da napravim onu šampitu, a znaš šta je problem, nemam ja domaćih jaja, a šampita ljudi bez domaćih jaja. Ali imam domaćih jabuka. Ali ne znam da li voli, možda šampitu bijeli, znaš on voli onako baš poje slatko, preslatko. A voli ja pa jer. Ali slad, i žena mu, šta će? Šta je lutko moja? Aj, baci gore. Tako. Tako, lutkama. Evo, sad ću mi te drugi. Suad voli pojest kolače, znači, onako malo slađe, više kalorično. Pita mi je nekak više light od jabuka. A čekaj, je li njima prezme, šišmiš ili nadime? Pa, ne znam, valjda tako im zovu. Ne, ja mislim da ljudi se prezivaju šišmiš. Kontala sam da... Imam onu domaću piletinu, da napravim nešto s piletinom i napravit ću supu i salatu, ne znam eto šta bi mogla, možda mogla jednu sirnicu napraviti pa da imamo da, mislim ono da imamo da jedemo i mogla bi nam možda ostati zaposle i šampitu. Ali nemam domaći jaja, jedno da odem do pijace da vidim malo domaćih jaja, ljudi šampita bez domaći jaja neće vam uspjeti, samo da znate. Nema šanse, ona neće ono, mislim, ona će uspjeti momentalno, ali posle se ono, i vidi se, blijeda bude, mislim, ne paše. Tako da morat ćemo naći domaća jaja, ljudi dolaze nam gosti. Te kafe. Za piće, imamo izvorsku vodu, imamo mi još dosta nešto svašta u kući. Ali ja sam mislila uzeti jedan paket Coca-Cola. Voli oni da piju kolu. Suati, ždere kolu. Znaš kako voli kolu? Nisam dugo vidio da neko ogleda Ono okrene, čuvaj... Ja kad sam bila prije ljudi, pa meni ono, dođe mi komšinca
bio jedan komši i on dođe, aj kaže da ti ogledam, aj drug ogledaj mi. I on je meni, ja sam u to vrijeme sve mislila da ću ja imat neki drugi put, on se govori, tebi se ovdje vidi, ma tebi se ovdje momak vidi, rekao, kakav mi se momak vidi, on će ti meni sve na n, na n, a ti me ne vjeruješ. Ja ne govorim, kako ljudi, pa ja imam, rekao, nije to na n, ja imam drugog momka, nije tačno. Kažu, ne, ovo u tebe sve, ništa. Pa imaš se, ne, more bi ne, nusret. Ne znam, on je me nastao gore, tebi se vidi na n, kaže, tebi ovdje stoji. Nuki. Ovdje ti, kaže, stoji udaja i sreća na n, kaže. Ja gledam čudno u njeg, ben čudno. Ne, jel sreća na n? Pa, kaže se, sreća gdje ćeš se udat, nemoj se ti odmah sad nalazit, odmah mi se tu uvlačit. Jel tebi sreća na dž? Šta su tebi govorili? Jesu tebi govorili da ćeš na dž? Jel sreća ili... Jesu ti ogledali i govorili ti imat ćeš na dž? Niš nikad. Životnu saputnicu. Nisam na to gledao, ne vjerujem, jer u sve neka brda i planine unutra budu, ja kažem. Nemojmo se, dođe meni, nemojmo se zezat, svi smo ogledali. Ali dođe meni, kaže, evo ovdje vidiš ga, e to je takav, ja dođem, uzmem. Ljudi moji, ništa ne vidim, sve neke brda i planine što... Ali to ja sam znala, jer vam meni kad pokažu i kažu gdje ono u želju, znate ljudi, ono pricnite pa kao želja, kaže gdje želja. Evo tice, evo oblaka, evo ovog, evo... I ja tad išla na... Bila sam upisala... E, kaže, imam put. Fenglijskog, hajde, ako da imam ću položiti. Evo put, kaj vidite, dug, put. Da. I tako uvijek sam gledala, žudla za nekim tim svojim uspjesima i tako da uvijek sam, hajde ako neko gledala da vidimo šta je. A iako sad u to ne vjerujem puno, ponekad kažem u horoskopske znakove vjerujem, jer kad su ljudi rođeni, takve su osobe, tako kažu, je sad koliko ima istine, ne mogu ja sad tvrditi u 100%, ali kad sretnem ljude rođene, kad sam ja, imamo dosta iste sličnosti, imamo iste principe, imamo... istu tu neku želju, žudnju za uspijevanjem, isti smo, želimo sve da budemo u nekom prvom planu. E, šta ti misliš o tome? Pa ne, pojma. Ali vi, evo, dobro, aj ti ne vjeruješ, evo ovako, za tebe. I ti si taj, i ti voliš, onda ste vi nekak men, imate taj neki izgled među najljepšim ljudima. Eto viš kako ja priznam. Kako, koji, čega volim? A jel tebi interesantno juče bilo, da ispričam gledalcima našim priču juče šta nam se dogodilo. Bili smo na kafi u jednom restoranu na bar, Ljetna bašta, i tu i dole ima igralište za Indu, odmah tu, tik uz tu baštu, i super ono, u prirodi sjedi se i mi sjeli tu. Odnosno prvo Džana ide da sjede gore, otišla da ručila sebi kafu, konobar je donio kafu, konobar je pri Pemzi je konobar. I donio je kafu, dolazim ja, zatim gore sjedim, odnosno bio je s nama još onaj Ibro, onaj pjevač, Pešlić. Pešlija. I on je sjedio i naručio kafu, poslije Džane je došao gore i naruči kafu, konobar je došao. U tom trenutku dolazim ja, sjedam za sto i on kafu stavlja i Ibri, znaš, kaže, evo je. I drži onu tacnu, puna je tasna, Ne kaže, izvolite, nego evo je, evo. Evo je, kaj. Rekao, šta ti? Rekao, pa daj mi. Pošao, ja reknem, daj mi, rekao, kafu. I strom sam uze šoljka, evo je, jebo je ti, kaže. Mene ljudi nije. Sad, da li ću ja sa šlagom, da li ću kapučino, da li ću crnu, da li ću s mlijekom. Znači, nije bitno, on je meni crnu samo svalio iz tasne, neko nije popio ili neko je ga zeznuo, kaže, evo je, tu je tu. I na kraju dolazi da naplatimo to, kaže, rekao, de, da platim kafe, kaže, rekao, ne, kaže, ja njemu neću, rekao, platiti ovu kafu, šalim se ja s njim, rekao, neću platiti. A čovjek je shvatio bukvalno. Nisam ni popio, on shvatio ozbiljno čovječe. Ma rekao, naplatit, a ne zna se ni šal, znači pri penzi, ni se zna šal, ni nije bitno za kafu, ali tako. Ali ja sam, ljudi, te kad sam sjela, ja sam odmah, kad sam sjedla tu i kad sam ja, pošto sam ja prva došla za sto, ja sam već ocijenila čovjeka, da je čovjek onako u tim nekim, mislim, malo većim godinama, kako da vam objasnim, već je ono pred penzi, ja mislim, ne traja njem puno dugo do penzi, i bilo mi nekak, žao zato što je čovjek već šepa na nogu, vidi se da je on onako... U mene je otac prošle godine otišao u penziju.
Evo, čovjeka uopšte nije nervoza, nije, sve je super, ima osmije, ko momak. A prošle godine otišu u penziju. Ali nisu svi ljudi isti, čovjek se umore, možda je kod čemu nekog posla, nije sad ja nešto opravdavam, ali tako da je čovjek meni donio kafu i znate kako kad vi idete u kafić, konobaru je najbrže da pravi kafe, ja to znam. I no, ali ja ljudi volim da pijem kafu i ono gdje god idem ja uvijek sad naručim kafu i čašu vode, nekak ja ne volim ni te sokiće. A kod nas je bio jedan gazda kafiće, neću sad spominjati ime mu, kaže on, kad dođeš kod njega, on je bio stvarno od čovjek ono dobar hoće počastiti i sad mi dođemo, prije sjedemo, gdje si mi njegovno po imenu, on će ti, e momče šta ćete popit, ali bega od njega odmah, ti samo izustiš, znaš, ono, ti bi rekao možda kolu, samo nisi ni rekao, on ti, daj nam kaže dvije kafe, ili tri kafe ako nas je trojica, ti nisi stigao da izustiš, da prije hoćeš kolu, hoćeš fantu, hoćeš nešto drugo, ne, on prije tebe, momče šta ćete popit, ti samo da se pripremi, daj nam, kaže, tri kafe ovdje. Jer najjeftinije mu je pa to. Pa normalno, ja, najisplatljivije, pa ja, da te počasti. I ti samo ništa pogneš se i to i to. I onda, to je vjerojatno možda finta, onda ti naručiš, znaš, pošto aj popili ste kafe, daj nam po pivu i daj gazdi nešto. Daj gazdi nešto. Pa ja, to je ta finta. Da, a jes primijetio da u tim kafejima, u tim restoranima, inače uvijek sjedi gazda i on tu pravi ovaj, mislim, prometi, uvijek je tu gazda i tako da gazdi uvijek se poruče i piće i gazda se poštuje. I gazda uvijek ima piće od gostiju iz razloga, iz poštovanja. Čim se duđe, gazda se počasti. Uvijek se, poklon se ljudi kupuje ljudima koji su gore, koji imaju. Sad će nam gosti još malo za nekih sat i 20 minuta. Ja još nisam ništa, eto, tamo sam malo sam one šnicle ispoha s Čekićom, ispohova ću i šnicle. Znaš šta ćeš ti, ti... Ne, rekla sam ti slatko. Ma, ja te... Misliš da kupim kolače? Ma, kupi, ba. Kolače ja, a šnicle ću napraviti, piletnu sam izvadila da odledim, pa ću napraviti šnicle i napravit ću neku salatu, aj mogu ja to za nekih pola sata napraviti. Vredna sam ja. Ko što mene mama kaže, vredna si ko donji kamen. E, nikad mi nije bilo jasno ljudi šta je donji kamen. Dok ona mene nije odvela i pokazala mi šta znači donji kamen. Donji kamen... to vam može onako biti lekcija u životu. Donji kamen ne melji i onda ne funkcioniše i tako kaže vredna si kod donji kamen. U vodenci donji kamen. Nisam nikad to čuo. E, tako ona men govorila. A vredna si kod donji, ja, zato što... To donji kamen, on se ne... On je statički, on stoji. Stoji, ne pokreće. A ova je gore, rodila. Ja, ona je gore, znaš. A, sad sam skoro. I nisam znala dok nisam i tako da je ona mene ja kažem, ono, baš me je naučila da budem bolja i tako da bolje snalazim se u životu. Kažem, vredna si kod donji kamen. I tako, kad smo mi putovali, ona je meni pokazala šta je donji kamen. Kad sam ja vidjela da je on u mjestu i da on stoji, ništa, rako, sad sam gornji kamen kad sam došla kući. Ja sam sve pretakala, ja sam ljudi i razvukla joj maslanicu i poradila sve i oprala joj već ručno, ne u mašini. Tako da je ona, kad je došla, ona se je baš iznenadila, kaže, ja nisi više donji kamen. Doduše, ja sam bila sredna, čekaj, mašina, tako da bila sam umažena, pa možda zbog toga, ono, bila sam maza kod roditelja. Je li već bilo prije zdravije prat ručno ili mašin? Pa ručno je bolje. Ja više volim ručno ljudi da peram veš, neku mašinu. Ovo ću reći to, nije sad zez, nego veš je bolje ručno prat radi da te boji. Da sačuvaš i da sačuvaš, ja. A znaš gdje mi se sviđa? Meni se najviše sviđalo, meni moja mama pričala kako ona s onom praljom, znate ono, stavite veš, ponesi, ja i to je meni zanimljivo. Pa ona mi priča koliko ona ide od kuće pa ide ona tam da to pere i uzme onu pralju, kaže s njom. Kod nene svoje ona prala veš sa pralju, moja mama. Ode je neni na selo, ja. Pa ja ono ovako drveno ljudi, onda uzmete i to lupate, otkuhate veš, naravno na peći, pa na peći u onom loncu. Otkuha se veš, onda se to fino uzme, to sve pokupi i onda idete, nosite to, isperate i nosite u toj vodi, možete valjda šareni da perete veš, pokiselite kad se ohladi naravno ta voda. E onda uzmete tu pralju i to lupate s tim da... Znaš, onda izađe te fleke i to. I onda ima, kaže, taj neki jak potok. To je bolje od jedne mašine. Pa kako je mašina nastala?
On su morali da skontaju da potok taj, znaš, kad staviš da mlaza. Joj, gledao sam kako čovjek ovaj... Tepih pere po tim mlaza, joj, to je... Ne, potok puteče, onaj neki bistar, dobar. Onaj lijepi potok. On je malo pregradio, ubaci ovaj tepih veliki i sad ubaci i praškala malo tu i ono sve... Gledali smo zajedno tu, tu smo zajedno. Da, i sve zavitla, stvarno pere tepih nešto stvarno dobro, prirodno. I to ubaci, znaš koliko može, mislim, za možda neki 5 minuta opere tepih, ili tako, 10? Da, prirodna koveš mašina. Koveš mašina, ja. Ono, ljudi, zagrađeno... A u to vrijeme ljudi su mogli, nisu znali skontat, naprijed, da je moglo kraj, pošto mnogo tad je bilo bristrih potoka, znaš. I mogli su napraviti taj fazon malo da zagradi i da mu voda ono pritla i tu se ona baca već umjesto da to lupa, ta praljanja. Baš. I bilo bi prirodnije i to. Ovako mašina, kad se ubaci u mašinu, sad ako ostane neki, kod mene zna, kad ubaci u mašinu neko dugme, ako je metalno, ili tako bude malo oštro, naprije ošteti veš, ošteti im neku dobru majicu ili to... Pa to jeste, mora se pasti, ali et kako pasti kad ovaj... Ja sad sam skoro uradio sa Balman majice. Mama! Prič, šta je lutka moja? Šta je lutka moja? Pričao sam Balman majicu, sam bega otkuho bijela, ajde da skinem neku fleku i zeznem onaj natpis. Šta je lutka moja? Neće ići da kifle i davo joj ja. Pa pojde ti, odiš ti. Neću, dvije kifle sam kupio, narod, izađem, kada im daću kifle, ajde dvije kifle da kupim, indi. Kad ja tamo ljudi, hej, dvije kifle marka sad, znači nećete vjerovat, dvije kifle su ljudi marka kod nas, znači kifla 50 feningi, hej. Pa ja sve poskupio. Nisam vidio ostale stvari, pošto je hljeb i to, ali kako, možeš mi sada je hljeb otišao preko dvije marke. Pa jest. Sve je vam skočilo tu, tu sad ide, otjeće cijene u tačku, ja mislim. Ali ja ne znam kako... Gorivo je prebacilo 3 marke. Kako glupost ta, baš u zimu kad je ljudima više potrebno i novca i svega i ogreva, oni dignu te cijene. Mislim, u zimu baš je teže ljudi i tako da, mislim, kad ideš ovamo jesen, zima. Ali eto, ne znam šta je više s tim. Pa šta ćeš, tako je. Kako svakom, tako i nam. Pa ništa, samo smanjiš. Ako si trošio, ako si kupovo 5 kifla, sad kupiš 2, isto te duđe, ista ti je cijena. Isto, ja. To i to, smanjiš. 5 kifla, kupiš 2, jel? 3 možeš kupiti. Pa možeš, ja, smanjiš, samo smanjiš. 3, ja smanjiš. A ako su poskupile drva, smanjiš, jedno vrijeme drhtiš, vidiš, malo vuuu. I zavrneš čoveče, ona koji nastruju. E, onda jedno vrijeme se griješ fino, opustiš se malo vrelija temperatura, ono kad se okupaš tek, kad ti je lijepo. E, na večer normalno, bez grijanja. Ujutro do ovde su oni mlaznice, oni. Da vas malo nasmije. Pa šta ćeš, ne možemo moramo smanjiti sve te potrošnje. Ništa, vrijeme nam ističe. Evo vidiš, ti sad na prvi bezde upalio, vidi tamo, ide ugasi ono ukojnje svjetlo, zaboravio se kada si donio. Šta se uzme ukojnje? Pa dobro, ledovi ne troše i puno. Pa eto, opet štedi. Nabere se, štedi. Sve smanjiš. Drugi hoćeš, evo ga, ide. Ništa ljudi, mi smo popili kafu, ja odo da se bacim, da pravim duće nam gosti, već sam vam rekla na početku. Idem da se bacim da skuham nešto, napravim šnicle sa nekim prilogom i salaticu, eto kolača, ne znam, Jerko govori da odi da kupi, hajde možda i tako i bolje, a drugi put ćemo praviti pitu od jabuka, ne vole oni pite od jabuka. Oni sve ove light kolače ne vole, tako da idemo da radimo, a vi zapratite naš kanal, udarite like, ostavite komentar, komentarišite, to nam mnogo znači, podijelite naš video, volimo vas puno. Džana i Nerko, čao! Čao narode, čao! Čao!